Ćao ljudi! Kažu da svaki početak težak i to jest tako, ali da bismo stigli do cilja, to jest da bismo uspjeli, moramo da nastavimo da se trudimo, da radimo i vjerujemo da će sve to biti okej. Evo, danas se desilo nešto što kaže ono kao ako nešto zaista želiš, sve će se uroditi da bi ti to ostvario. Proteklih mjesec dana je bila neka, nije nagradna igra, nego ne znam, nešto, kako to nazovem. Skupljao sam račune iz prodavnice i trebalo je više od određene svote novca uz Coca-Colin jedan proizvod da bi se dobio jedan slip, to je fiskalni isečak neki. I kad se skupe ta 4, onda se zameni za jedan Coca-Colin tanjir. A ja kao veliki fan Coca-Cole, naravno to nisam mogao da propustim, izuzetna prilika. I evo danas sam uspio da nađem Coca-Colin tanjir koji mi nedostaje i kad se vratim u stan, konačno ću moći da kompletiram kolekciju, a potrudit ću se da podelim sa vama šta sam skupio. Ljudi čujno gledaju malo dok idem ja i ovako držim telefon, pričam. Tako da pričam sam sa sobom, ali nema veze. Moderne tehnologije, savremene tendencije se moraju pratiti. Da, ono što uvek zaboravim da kažem na kraju, a bitno je, ukoliko vam se ovaj video svideo, obavezno ga lajkujte. Ja sad ne mogu da pokažem like zato što u ruci nosim kese, ali jer se vraćam u prodavnicu. Da, obavezno lajkujte video ukoliko vam se svideo i subscribe-ujte se, pretplatite se na moj kanal kako biste bili u toku s onim šta se dešava. Veliki pozdrav ljudi!